Pomaže Bog. Gazda Grujo. Bog ti pomogao. A kako ja mogu da ti pomognem? Možeš. Dobro. A ti si? Vidoje. Vidoje. Tako je. A znamo li se možda mi od nekud Vidoje? Pa možda da, a možda i ne. Dobro. Lepi su ti oni prasići. A... I vidim, Bogu hvala, punih je obor. Da, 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 vrlo dobro. A kakve veze to ima s tobom? Sa mnom? Baš nikad. Pa što si došao onda? Pa zato što to ima veze sa mojom momčadi. A, da, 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 da. A tvoja momčad je? Jeste je. Eno je, pored obora. Aha. A koliko momaka broji tvoja momčad? 35 momaka. Sve junak do junaka. Jao, pa vi ste narodni umetnik. Evo, baš ga zakru... 35, veliš? Da. Cenim naoruženih, jel? To zuba. Svi imaju brčine, jel? Ako mi postaviš još jedno glupo pitanje, počupaću ti i nožice i ručice. Pa kaži, Vidoje, prijatelju, kako ja, ubogi srpski knjez, mogu da pomognem tebi i tvoje momčadi? Pa vidi, ti znaš da je ova zima hladnija nego inače. Jo, jeste, oca, jo, jebem, ali ja mislim neće to još dugo. A moji momci su se... celo leto tukli protiv onih turskih dušmana, pa nam je eto malo zafalilo hrane. Pa vam treba malo mojih prasića, ne bili ste se okrepili i dočekali spremni sledeću sezonu, jel' tako? Tako je. Pa što ne kažeš, dobri moji... Vidoje. Vidoje? Matka, to nema nikakvih problema. Svako doba. Inače. Međutim, ja sad imam jedan mali problem. Vidiš, ja sam jatak Stanojev. Jeli? Ti znaš ko je Stana. Ma da. Da. Tako da, ti prasići koje si vidio tamo napolju su baš spremljeni za njega i za njegove isto tako, izvini, junake. Tako da, ja, nažalost, ove godine nisam u situaciji da mogu da pomognem. Nisi u situaciji. Žao mi je, ali nisam. Uvek, ali eto. Prije! Žao mi je i meni je žao. Drugi put, dobro, bit će, mladi smo i bit će vremena. Pa dobro, ništa. Nema ništa. Bar da ti prenesem poruku od mojih momaka. A jel? Poslali sam mi poruku? Da. Kako? Evo ovaku. Pa što ne kažeš, dobri moj Stanoje? Vidoje! Vidoje! Što ne kažeš, dobri Vidoje? Pa izvolite, poslušajte se. Jeli? Srpski junaci. Patriotizam iznad svega, ali tako bole rakiju. E, znao sam da si čovjek. Ljudi kažu da si govno, a ja sam znao da si čovek. Ne. Svaka ti čast. Uvek mi je drago da mogu da pomognem.